pazi ovo. A daj da zveze. Koji se video može uspavati? Pa možda i može. Pazi sad, usvojim te, a ti ne znaš. Pa mislim se. Ja ne vidim. Vrijeme, mogla bi to reći, nema živo. Pa no, pa kaj glumi sada to? Jel to onda kao neki anonimac, ma daj molim te. Moramo vratiti život na ulici. Da, nije to. Taj face. Skoro. Znaš šta, ništa nije ja do 3 ujutro bila na fejsu, grozno. Ne znam ništa, da pišemo fejsu. Kako je bilo, užas, pa taj... Ne znam od kuda krenem ući. Nego kak je bilo s Filipom? Se grozno, više nikad ne upoznajem dečke preko interneta, grozno. Lik je tako naporan, dosadan, Isuse Bože, stalno nešto hoće, ajme meni. Ma, rekla sam ti ja lijepo, te veze preko Fejsa su katastrofa. Pa Fejs cijeli katastrofa. Ne, evo, ja nisam odšla. Nisam ja. Šta je bilo? Daj malo pogledamo. Čekaj, šta je? Oni se još hodaju. Oni još hodaju. Da. Možeš malo doći? Ja? Da, ti. Čekaj, ti nju zoveš. Da, ja nju zovem. Ne možeš kupiti. Daj pogledaj malo, molim te ovo. Ana? Molim. Šta je ovo? Ovo mi je presmiješno. Daj, molim, to su gluposti, ovo se ne... Nemoj, misliš da ja zato što ja nemam face, da neću ja to nikad saznati. Pa to nije istina, njoj ćeš vjerovat. Prvo ću njima vjerovat. Neću vjerovat njoj, vjerovat ću Facebooku. Ma daj, molim te, gdje su piši mi mobitel, ne možeš nikom vjerovat ti stari. To mogu napraviti zadnji put ti kažem. Gledaj, face te više. Ovo je došlo. I to što ja nemam face, seću se sad. Ma daj, možeš neki sad. Ovo nije istina. Eto, vidiš što se dogodi kada to radiš. Znaš šta glupača jedna? Gledaj, pijava glupača, nisi se trebala petati njena dečka. Gledaj, stvarno ne može. Ja ću petati, gledaj kako se izgledaš, molim. Dobro, eto tako. Jedan ću znat sebe i gledaj, nemaš ništa na sebe. Ok, ali gledaj ti se kada uopće nema život, ideš za njeni bivši. Ja imam život, molim te, ja ću se život. Jak radiš tuđu dečku, onda je tvoja dve sredica još uvijek sa tim dečkom, ti ideš se tu okej. A ti si neki banker, molim. Ja ne uopće nisam, molim te. Molim te, dobro. Ajde Bog. Pretjerala si sa svojim glupostima, ne Ajde Bog. Gle, jadnice, ostala si sama. Ne, nisam. Imaš pet! Zaboravila. Ajde, tam se kada nešto zovu. Koji svaki put. Nemam ništa, imam par rođe. To su još na stolu. Vjerala mi sada. Koji sada mi dođe? Kaj ona sad dođe? Beć. Odgledaj, svi ste svi u redu. Gdje si me bio? S kim? Što piše? Daj klikni. Ko je taj? To ti mi mozi diši, ono, kako to ne znaš. Kako ćemo ga... Što je to da sadaš mi? Radiš nekog... A je, vidi fakat. Da je pitam od kad je s njim. Ide ti. Zašto ne odgovara? Nemoj da. Pa ti si ništa. Ništa. Daj briši se s toga, ajde. Ej, sad sam izgubio na poker. Ali nije u redu od nje. Ono, fakat je ono. Prvo je bila sa... Prvo je lik bio s Mimozom. Da, i ona sam. I sad ova brije da je se oni još uvijek zajedno, šta? To ne znam li ja. To ću mi pisati. Oni su ispred Fejsa, ne znam. Ana? Šta mi sad hoćeš uzeti prijatelje?
Kaj si ti javljaš? Oooo, Desi. Ti si tu, ajde neka... Neće, riješi s njom. Aha, vidi čopora. Kako da ti vjerujem? A nisam ja nekome provali u bis, nisam ja to znala da je istina, stvarno vjeruj mi, molim te. Nisam ja stvarno, vjeruj mi, molim te, nisam stvarno. Zašto bi ti ja vjerovala? Sve piše na Facebooku. Ali nije. Od A do Ž. Ali nije stvarno istina, nekomu je provalio, ja nisam ni znala. Pa rekla si Anki sve da hodaš s Meni nije ništa. Mislim, rekla je, sad je li to ona ili ne znam. Ali čekaj, A nisam ja... ali zašto si sađate? Fuck the face. Daj sjedni, aj sjedni. Aj pričaj. Reci sve kaj je bilo. Nije, ne, ja sam samo došla i on je došao i tepo se slatke riječi, znaš me, ono, ne mogu... Trebala si mi jednostavno reći sve. A bojala se, šta ćeš reći, to jednostavno. Onda je neko provalio. Pa izgleda. Nećemo Nisam ja neki budala tamo od prijatelja. Dobro, praštam. Nema veze, nećemo se sad na Facebooku. Joj, šta je ovo div. Mogu bi zaplakati. Nemojte više toliko vremena provoditi na kompjuteru. Izađite van i imajte svoj društveni život. Ukinimo face! Vratimo život na ulice!